top modela. Uhvatite me za ruku, stegnite me slobodno jako, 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 jako. A zašto? Zato što će se sada na ekranu pojaviti Gracija, bez devojke za naslovnu stranu. Dole piše prvi srpski top model i naravno ukrasit će uskoro ona devojka koja to i postane. Verovali ili ne, došao je kraj našeg druženja. Bože Ivana, nećeš valjda sada plačeš, kad već ne da nije. Milica je ispala zato što je visina presudila u njenom slučaju. A u slučaju devojke koja će večeras da pobedi, presudilo je nešto drugo. Šta to, reći ću posle, kada sve bude poznato. Nedo, jesi spremna? Spremna sam. Bojanče? Uvek. Ne puštate me. Devojka koja je prošla sve izazove. Devojka koja je postala prvi srpski top model je Neda. Neda će potpisati, ozvaničiti ugovor sa modnim studijom Klik i poslati njihove lice. Neda će otputovati u Izrael, doživjeti divna neka čuda, upoznati svet. Neda će se pojaviti na naslovnoj strani Gracije. Hvala vam svima. Ja bih želela... Hoćeš neko ti čestita? Jel ne plačeš? Obećala si da nećeš. Ne plačeš, zamisli. Bravo. Ali ti plačeš. Ne plačem ni ja. Osmijete, Marija. Ja bih želela samo da se zahvalim, naravno divnoj publici, da se zahvalim ljudima sa televizije Prva, koji su nam pružili sjajnu šansu da pokažemo da ovako nešto lepo može da se napravi, da ne budemo banalni, da napravimo nešto lepo i pozitivno. Znam da imamo sjajnu gledanost, ljudi prate ovo od 7 do 70 godina i stvarno veliko hvala televiziji Prva, veliko hvala timu Konstantin, svim onim ljudima koji se ne vide, a iza kamera su, bilo ih i verite mi preko 100. Hvala vama što ste nas gledali, hvala vama na divnoj podršci. Hvala tebi, Ivana. Glavove večeras i sve najbolje. Hvala Mišo, hvala Ivana. Hvala žiriju, hvala svima. Bili ste sjajni, Nedo, čestitke od srca. Draga publiko, rastajemo se od vas sa jednom jedinom porukom, a to je verujte u svoje snove. Jer snovi se ostvaruju. Ovako se ostvaruju snovi. Hvala vam svima. I Marija Šerifović još jednom sa pesmom koja je Nedina pesma od večeras i pesma naše televizije Prva. Prva Neda i Prva srpska televizija. Uživajte. Otvori oči i pogledaj, sa moga prozora se vidi svet, veseo i nasmejan, sa svakog mesta ima bez razlike, u trenutku sve